Haydi. Haydi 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 haydi. Bravo. Yeah. To, to. Napadaj. Da. Ne, ne možeš sve. A do, ne sve, ali neke možeš. Imaš par koji izgledaju koji da možeš rezati i onda skušiš da je panj. E, Irvine! Šta šta? Zvala se goma. Kome? Zervano. Ajo. Pa to ti je... To ti je buraz. To je standard. Okay. Če da krenu tu pomalo pa... Može. Jesmo, možemo. Ha? Irvin, hoćemo ići, ha? Da, da. A, onda dobro, onda. Gremo. Jo, jebote. Pazi glavu! Prvo, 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 prvo! Oj, jebe se auto! Idemo! Technical climb. Uk. Ma nisam ja, joj. Ma
Panci! Pazi! Uff.